在门口不关门。Idemo preko poljaka.
Na dan današnji, 3. juna 1990. godine, ponovo i Salamirovića, posle duge 43 godine, imamo litija na Svetu Krvicu. Tačno, tačno i u pravu, jeste. Upravo je Živorade. Ma za to treba da se sad podsećemo. Ne, otac, sin i Sveti Duh, Bog nek pomogne se ta trojica svake pre nama. I oni nas stavi tako da radi. Sad malo tišine. Tišina. Tišina. Premudro smeno stojimo i čujemo svete evanđelje, mir svima i duhove tvojom čita se. I duhovi tvojemu. Čita se svete evanđelje po Mateju. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo, reče Gospod, molite i daće vam se, tražite, naći ćete, kucite i otvorit će vam se, jer svako ko moli dobiva i ko traži nalazi, onome koji kuca otvorit će se. I ko je čovjek među vama koji će sinu svome kada zatraži hleba dati kamen, ili kada zatraži ribu zmiju da mu da, ako dakle vi budući zli znate dobre darove darivati svojoj deci, koliko će više otac vaš koji je na nebesima dati dobra onima koji ga mole. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pomenuši pre svetu, pre čistu, pre blagoslovenu slanu, vladiću našu Bogorodicu, vedjeju Mariju sa svima svetima, sami sebi i druge sa životima. Thank you.
Sada misliš tu, ne misliš da pratiš to? Pratim li. Pa neće i Bog te pasti na nju. Mante, stavim se, sve na tu. Bože narod svoj i blagoslovi nas. Tišina! Tišina, žene! Spasi Bože ovo selo i sa svoj narod koji živi u njemu svakda sada i uvek i u vekove vekova.
cele. Hvala sam malo, pre neka dečko radi. Taj dečko znam više da radim vi. Daj se vino. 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 Evo. Oni popili vino, nije. Ima vino. Više vina, još vino. Ima komori. Dačo. Lažno, ne su vaši. Dačo. Amljene. Dva deca, malo, malo zvoni. Zvoni tu decu malo. Deca tam malo. Deca. Oni je malo stano. Oni je malo stumeli, evo. Sad idemo da režemo polač. Marjaci, Kočabrova, gdje tu je bio barek, vi znate. Ajde, Ja ti me tvoja prijeca, a svijet tvoj da bude moja tvoja, ako na mjestu zemlji, tvoja mlaž.
što su ti naš dom, gdje se staje dolgi naši kožnje stanovnikom našim. I ne ove nas sve iskušenja to svako. Jer je tvoj car, su sile slava Otca i Sine, Svetoga Duha, sad i uvijek vekova. Jazyki wieczny, kiedy się oknienia jazyki rozdojasze. Co jedynie nie jest, ja przyzwał i soglasno sławi się. Świętego Ducha. Gospodi Isuse Kriste, Boži naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom tvojim svetim, svakda sad i u veku vekova vekova. Gospodi Isuse Kriste, Boži naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom tvojim svetim, svakda sad i u veku vekova vekova. Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom tvojim svetim, svaka sada i uvek moj vekova. Gospode Bože, prinosimo ti ovo u slavu i čast svetih duhova i molitvama njegovim svetim nesti u ovu žrtvu, svoj nadebeske žrtvenik. Amen. Se a te mocer.